Ćao svima, dobrodošli u novi video. Nije me bilo, ali sad sam tu, to je najbitnije, tako da vas ne smaram. Pokušala sam da napravim drugi setup, međutim ne dopada mi se. Gore mi je nešto, sve prazan mi je zid, to me nervira, nisam nešto taj fazan da jedna boja iza mene, mada možda da imam tu pravu pozadinu i tako te neke stvari, možda bi to i bilo za mene. Međutim, šta mi više smeta, znate, moj ring light, odnosno svetlo, i dalje nije rešeno. Tako da, sam odlučila da sednem kao u svojim starim videima ispred prozora, kao normalan svaki čovek, i da pokušam da snimim video. Tako, padvimo na što će to da liči. Meni deluje trenutno strašno i spaljeno, ali istrpit ćemo to ovaj put. Dok ne napravim, jel, normalan filming studio, jer mi to sad treba. Tako. Ok, sad mogu stvarno prestati da se glupiram. Nisam jako dugo upalila kameru, sedela i snimala, tako da treba malo brbljam da bih došla sebi. Ako ste svesni što ovdje sve ima, ako ste vi svesni ove veličine, verujte mi niste, i ove težine, i to nije sve, želećete da počnemo odmah. Tako da, danas ćemo pričati o favoritima leta. Tu ima svega, od proizvoda za kosu, proizvoda za negu kože, lica, tela, svega ostalog, kao i šminke naravno. Tako da imam dosta stvari, počet ću odmah, neću vas puno daviti. Ali počet ću od proizvoda za kosu, nadam se da sam ih izdvojila kao što sam planirala, jesam. U stvari spomenut ću prvo ono što nemam kod sebe, što je možda negde prvo, to su šampon, kondicioner i maska. To mi je trenutno kod moje Ane, u pitanju je All Soft linija od Redkena, znate da nju koristim već jako dugo, tako da obožavam je i dalje preporučujem, kao što preporučujem i chemistry tretman, da odradite posle mora, ukoliko niste probali, verujem da će vam se mnogo, mnogo dopasti, vraća kosu u život, provereno, tako da idite negde u Redken salon, zavisi gde živite, i probajte, verujte, bit ćete mi zahvalni. Druga stvar je nešto što nam svima treba, naprimjer meni danas konkretno, tako da sam ga danas koristila. U pitanju je L'Oreal šampon za suvo pranje kose. Gledam, želim da pročitam naziv. Ovo je Magic Shampoo. Moj je u, da kažem, aromi Sweet Fusion, čini mi se. Jeste. Miris je fantastičan, odlično radi svoj posao. Ne daje onako prevelik volumen, jer ja to ni ne volim. Ne jer ja to i ne volim, nego ja to i ne volim. Tako da mi zato još više odgovara. Zaista ne ostavlja apsolutno nikakve tragove na kosi. Čak ne moram da koristim peškir, kao što moram sa drugim šamponima za suvo pranje, već samo prstima mogu da ga utrljam i da on deluje. Tako da topla preporuka za ovaj šampon. Sljedeća stvar, evo, su dve stvari u stvari. Sljedeća stvar su dve stvari, a to je, jedna je za negu kose, a druga je za stilizovanje. Prva je One United od Redkena, ovo je nešto što sam ja koristila kao i prskalicu na plaži oba puta kada sam putovala. Ovo je 25 stvari u jednoj, da li da krećem, samo da čitam šta sve radi, hrani, pomaže pri raščešljavanju, napuni pore sa ovim proizvodom da je dodatno štiti, smanjuje utisak suvoće, znači razne neke stvari radi na engleskom, i dok ja brzo provedem u glavi i vama ispričam, lakše da vam ostavim link i da lijepo sve pročitate ako vas zanima. U svakom slučaju, ovo je nešto što sam koristila i na plaži i nakon pranja kose uveče, tako da mogu samo toplo da ga preporučim. A ova stvar, ovo je Beach Envy Volume, ovo je kao sprej koji služi za pravljanje onih talasa. Njega sam recimo danas koristila pre nego što sam se uvila, da inače danas sam bila sama svoj frizer, jer nisam stigla kod Ane, zato što mi se nas je razbolila i sad da vas time sve me ne davim. U svakom slučaju, ovo je nešto što pomaže pri pravljanju talasa, ali i također moje prirodne kosi, koja kada se osuši recimo na moru, dodatno pomaže da se lepše malo oblikuje. Kada je operem i naprskam i onda gužvam rukama kosu. I poslednja stvar za kosu
Jeste, takođe je od Redkena. U pitanju je Diamond Oil Glow Dry. Ovo se sećate kad sam dobila, u vlogu sam snimila kad sam bila na ID Hair Akademiji. Ova linija je takođe fantastična zato što služi za brže sušenje kose, što mi sada mnogo znači, međutim, trenutno je nemam, tako da imam samo ulje. Od tada ga koristim, kao što vidite koliko je potrošeno, a koristim ga jako čisto, jako se sporo troši, 100 ml, ja stvarno, Bog zna kad ću ovo potrošiti, fantastično. Je i miris mu je divan, ne lepi se, onako dosta je lako i ne mogu da preteram. To se meni posebno dopada, zato što ja naravno volim sve da natrackam na sebe. E sad, kad smo kod proizvode za sunčanje, odnosno izlaganja, kada se izlažemo suncu, o faktorima i sličnim stvarima, trenutno kod sebe imam samo ove Mimitika, nadam se da se tako izgovara, brand, u pitanju je brand iz Sephore, ovo sam dobila od njih, u pitanju je faktor 50, u spreju je, fantastično je za kraća putovanja, mislim naravno i za duža, ima 75 ml, nije uopšte malo, međutim pakovanje je malo i praktično, tako da mi se to posebno dopalo. Koristila sam ga iskreno samo na licu i ramenima, gde u suštini ja najviše i imam šansu da izgorim, tako da tu uvek koristim faktor 50, ali pošto sam već imala podlogu, nisam ga koristila na ostatku tela, u svakom slučaju bila sam jako zadovoljna i nisam pocrvenela. Definitivni pobednik ove godine, što se bare mene tiče, kada su u pitanju faktori, je La Roche. La Roche-Posay Anti-Helios, nisam sigurna sada tačan naziv, nažalost to nemam sa sobom jer sam sve potrošila. Dobila sam početkom leta od njih faktor 50 za mene, za Nastju i 50 faktor za lice. To smo koristile zajedno kada smo bile na moru. Fantastična jedna stvar, predivno se maže, baš sam prezadovoljna bila sa njim, nismo pocrvenele ni najmanje, ni ja, ni Nastja, ani moja Mirka koja je bila sa nama na moru. Tako da sve pohvale za taj proizvod, ostavit ću fotkice negde i linkove, tako da to mi je zaista omiljena stvar bila ovog leta. Druga stvar koja mi se jako dopada je bila Biobaza, ne ovaj konkretan proizvod, nego sam ponela da bih se setila da pričam o tome, koje također nemam sa sobom, šta da se radi, je Biobaza marmelada. Divna je, ja sam ranije koristila onu Lancaster, međutim, Biobaza sasvim solidno možda da je parira. Naravno, izuzetan oprez je neophodan, ne može da se koristi kada ste beli, što je po meni logično, ali mnogima nije, jer ćete izuzetno izgoriti, tek kada dobijete neku boju, tek onda možete sa time da se mažete, jer doslovno gorite pod suncem kada imate tu marmeladu na sebi, barem je to u slučaju sa mnom, a i nekih devojaka sa kojima sam ovako razgovarala, tako da Biobaza obavezno da probate. Pa, sledeće leto, ako već ne idete negde u septembru na more, ako idete, probajte tada. Šta ću sledeće? Sledeće ćemo da pričamo o nezi lica. Tu imam isto brdo proizvoda. Bojim se koliko će da traje video. Nešto što koristim kod kuće, od sigurno negde maja meseca i tek sam sad došla do kraja, i ovaj Vichy 3-in-1 losion za skidanje šminke. Ovo je sve u jednom, znači mleko za čišćenje, toner i skidač šminke sa okoločnog područja i sa očiju. Fantastično nešto, jako blago mleko, apsolutno mi ne iritira oči, to mi je jako bitno, međutim, jako veliko pakovanje, bilo mi je nezgodno da ga nosim na putovanja, tako da ga niste u tim situacijama videli negde na mom Insta storiju i slično, kod kuće ga, evo kao što sam rekla, sam ga već skoro potrošila i jako mi je dugo trajao, zato što ja naravno koristim mnogo proizvoda u tu namenu, ali ovaj sam zaista htjela da izdvojim kao jedan od favorita leta. Šta sam još koristila za čišćenje? Skidanje šminke. Koristila sam ove dve stvari i nisam ih potrošila. Što će vam reći koliko sam se ja šminkala ovog leta, a to je minimalno, jer su ovo mini pakovanje Klinika. Ovo je nešto čemu sam vam ja ranije pričala, Take the Day Off uljeni skidač i klasičan gel za umivanje. Obožavam Klinik proizvode, pogotovo ova dva, zaista su mi favoriti. Fantastično mi je dobro došlo ovo
sve u minim pakovanjima što sam dobila u ovom malom nesesoru iz Annabella Beauty Spota. Zaista, samo preporuke imam za Clinique proizvode, toliko sam pričala o njima da ne znam da li da vas uopšte više, što ja kažem, gnjavim sa tim. U istom paketiću sam dobila, ok, tu su, Clinique dnevnu i noćnu kremu. Dnevnu i noćnu, izvinjavam se, sa faktorom 20. Ovo je stvarno meni došlo fantastično, skoro je skroz potrošeno iz prostog razloga što sam ovo nosila stvarno isključivo na putovanje i tamo sam to koristila. Nisam se plašila da menjam kremu zato što generalno znate da koristim Clinique Moisture Surge. Ovo je moja omiljena krema za lice, toliko je lagana, toliko hidrira, lice vam je premekano, sjajno, zategnuto, fantastično, obožavam je, tako da sam zato i kombinovala sve ovo i nosila na more bez straha. Još jedna kremica, nju sam vam spominjala u Get Ready With Me, čini mi se, videu, je ova Glam Glow Volcasmic. Ovo je nešto što sam koristila pre šminkanja i nešto što koristim u kombinaciji sa onim Farsali serumom. Znate već kako ona izgleda. Ovo je nešto što ću definitivno kupiti full size. Mnogo mi se dopada, kao što sam rekla, kao podloga za šminku, fantastična, tako da odlično mi je također došlo mini pakovanje. Obožavam mini pakovanje. Sljedeća stvar je, kao što sam malo pre rekla, Farsali Unicorn Essence. Ovo je nešto fantastično i ovo vam treba. Koliko sam puta rekla fantastično, znam da će biti neko ko će prebrojati, tako da se neće ni opterećivati. U pitanju je ovaj pink šljokičasti serum koji, em što izgleda, miriši fantastično, tako se ponaša i na koži. Zaista je fenomenalan, efekti su savršeni, meni lice bukvalno i koža sija, ja njega kada nanesem osjećam se kao da već imam, kao da mi je ujednačen ten nekako više i kao da je zdravije i punije lice, ne znam to iskreno da vam objasnim. To stvarno morate probati pa ćete vidjeti. Ja nisam verovala uopšte da taj proizvod radi to što sam i ja sada tvrdila. Kada sam gledala neke snimke po internetu, mislila sam, a neka nova glupost, da se svi, ako smijem tako da se izrazim, popalimo i odemo da je kupimo. Međutim, jeste, idite i kupite je, zato što je fantastic. Obožavam je i bukvalno ne mogu da živim bez toga. I sad sam vidjela pre neki dan da je izašlo nešto novo od njih, kao sa popunjavanje pora, nisam sad sigurna, to ću naravno ići da kupim, da probam i snimit ću vam utiske i o tome. Skidač šminke još jedan, Sephora Maramice, prvi put u životu sam koristila Sephora Maramice, zaista uvek sam kupovala one Nivea iz prostog razloga što kada odem u DM ili Lili, sve jedno, vidim ih, ugrabim ih i uopšte ne razmišljam da idem u Sephoru po maramice, međutim sada se to promijenilo i moraću da idem tamo zato što sam oduševljena s ovima. Kao što sam vam rekla, one imaju drugu stranu na kojoj imate kao ove sitne čestice, kao da uradite blagi peeling, sa kojim redovno radim peeling ustana. Savršene su, obožavam ih, ne skidaju mi toliko dobro šminku sa očiju kao Vichy losion koji svakako onda koristim sa tupferom čisto da otklonim višak, ali za ovako generalno skidanje šminke su mi fantastične i obožavam ih. U pitanju je Cosmetic Face Wash, ovo sam dobila jako davno, u pitanju je umivalica od prirodnih sastojaka, ovo se proizvodi kod nas, evo tačnije u Beogradu, tako da dobila sam paketić stvarno davno, iskreno ni ne znam, meni se čini da možda čak bila i zima ili proleće, nisam sigurna. Međutim, otvorila sam ga negde nekad u junu, čini mi se. Potrošila sam ga, ali sam vam ga sačuvala da vam ga pokažem, jer sam se stvarno oduševila. Miris, čisto, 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 biljka, biljka. To je to. Obožavam ga, mandarina, lavanda i bergamot. Nešto što mi zaista prija i koristila sam ga zaista svaki dan dok ga nisam potrošila. Sljedeće je Nuxe, što je za mene prijatno iznenađenje.
Neću ni da pokušavam ovo da izgovorim, pošto je na francuskom, kao što možete da vidite, uglavnom SOS maska 48 sati. Ovo je nešto što možete da koristite svaku noć u tankom sloju ili u debljem sloju dva put nedeljno, da je držite 10 minuta, zatim isperete. Ja je koristim na onaj prvi način, a to je da je koristim češće, ne svaki dan, ali češće je nanesem u tankom sloju na celo lice. Jako lepo miriši, čak šta više, miriši mi malo i bebeće, ne znam kako to sad da prenesem, ali verujem da ćete me tako razumeti. Međutim, rezultati sa ovom maskom mi se jako dopadaju, takođe mi je koža jako lepa, meka, hidrirana, nekako sjajna, poseban sjaj. Tačno imam taj neki osjećaj kada mi koža sija, iz kojih razloga, odnosno šta ju je podstaklo na taj sjaj, da tako kažem, da li je to neka serum, da li je maska i tako dalje. Tako da ovo je za preporuku. Inače, nisam nešto koristila NUKS proizvode, ali sam počela, kada sam krenula da dobijem njihove PR paketiće, naravno da sam se zainteresovala i krenula da koristim neke. Jedna od njih je i ovo suvo ulje sa šljokicama, o kojima su mnogi devike pričale dosta dugo, i ja nikada nisam pohrlila da ga kupim, ali sada mogu da kažem da bih to inače uradila, tek kad sam ga naravno probala. Tako da to je dokaz da dok ne probate neke stvari, džabe sva ova priča. Klasična stvar za svaku preporuku, naravno za letnju upotrebu. I jedina stvar koju sam koristila na svom telu celo leto jeste Nikelov kokosov maslac sa šargarepom. Ovo je, nema, to je pobednik svih pobednika. Znate da ja obožavam i The Body Shop i slične stvari, međutim ne, nemaju težinu poput ovog, nemaju efekat poput ovog, a to je da vam je koža fantastična, sjajna, hidrirana, mekana, prelepa, zategnuta, mladolika, tako da ovo je nešto što u sebi čak ima i prirodan faktor, SPF, što su mi rekli u Purity Boxu. Iako ja to nisam znala iskreno, ostalo mi je još malo, ovo je jako masno i treba vam jako malo kada se mažete, ali zaista nije imao zamenu, probala sam neke druge kreme i losione i putere za telo, ali ovaj mi je bio naj. Na more, na Siciliju sam nosila onaj mali, kako se on zvao, dobila sam ga u Purity Box boksu. Negde ću ispisati naziv kada se setim. On je bio kao u obliku pene, koji je stvarno isto bio odličan, ali ovaj je broj 1. Svima ga preporučujem da ga probaju. 20 minuta. Da li da ovde ubacimo i šminku ili da podelimo šminku u drugi video? Pozitivno iznenađenje, Debora puder, prva stvar, odnosno jedna od retkih stvari koje sam od Debora uopšte i probala. Dobila sam ovo u PR paketiću, snimala sam vam šta sam probala drugo, bronzer i tako neke stvari koje su mi se jako dopale. E pa dopao mi se jako i puder. Iskreno uzela sam ga samo zato što sam imala jedno 10 pudera, a samo je on bio najtamniji i trebala mi je tamnija nijansa u tom momentu. Ovaj konkretno je humidity proof, odnosno otporanje na vlagu. Zaista mogu da potvrdim da je za leto odličan puder, nijansa mi je odgovarala, tekstura mi je odgovarala, zaista lepo se blendao, kao i sve pudere nanosila sam ga sa beauty blenderom, i dalje ga mešam, i dalje ga imam trenutno na sebi pomešanog sa onim mojim Dior puderom, tako da fantastičan je i mogu da ga preporučim, ali ne mogu da kažem favorit leta, zato što ga mnogo, mnogo kraće koristim. Sljedeći favorit, ali ovo je definitivni, je Becca Gold Pop Shimmering Skin Perfector, odnosno tečni highlighter koji imam svakodnevno od kad ga imam, i kad se šminkam i kad se ne šminkam. Ovo je fantastično, treba vam bukvalno manje od jedne pumpice, ma to treba vam ovolišno za lice, a ako ga nanosite i na telo, eto, možda jedna pumpica, tako da će vam trajati 100 godina, fantazije, boja je savršena, za svaku preporuku je i naravno nakon njega koristim i isti, samo u
bože, kompaktnom izdanju. Jako mi se dopada, ovo je nešto što je za leto po meni savršeno, zato što je baš zlatne nijanse koje, jel, odgovaraju bronzanom tinu. Još jedan favorit, ne leta, već godine, jeste Maybelline Tattoo Brow, moj je u nijansi Dark Brown, imam cijelu recenziju na svom kanalu, ostavit ću vam link, perfekcija za obrve, spas preko leta, preko zime, kad god, tako da ovo je nešto što obavezno morate probati. Sljedeća stvar koja će mi možda zamijeniti i ono Chanel rumenilo jeste ovo Sephora rumenilo. Također jedna od prvih stvari od baš brenda Sephora koje sam probala, u pitanju je Shame on You rumenilo. Jako se slabo troši, kao što to možete vjerojatno primijetiti. Hladna roza nijansa, imam je i trenutno na sebi, obožavana, tako da jedan od favorita leta. Bobbi Brown tečni eyeliner, jako sam se odvikla od ove vrste eyelinera, ovog sa ovakvom četkicom. Nekako su svi u posljednje vrijeme koje sam koristila bili u olovci, Master Precise, Kat Von D i slično. Međutim, jako trajna boja, jako crna, tamna crna, ne preslikava se, fantastičan je, mnogo ga volim i preporučujem. I imam još dvije paletice, Hyper Real Glow od MAC-a. Ovo je isto highlighter, što ja kažem, života, već ste navikli na te moje čuvene izraze. Ovo je paleta koja je više na roze nijanse ide, a postoji i ona koja ide na zlatne. Aparat se ispraznio, minut pred kraj. U svakom slučaju, rekla sam vam za Hyper Real Glow paleticu od MAC-a, to je još jedan highlighter, odnosno paleta highlightera koju sam najviše koristila ovog leta. I za kraj, Chanel, u pitanju je Soleil 10 de Chanel. Znate da sam ovo kupila još kad sam bila na Seychellesima, kad sam se vraćala sa Seychellesa. I evo koliko je potrošeno, minimalno, kao što možete vidjeti, ovo se jako sporo troši, može da vam potrebe bukvalno, ja ne znam, do kraja života. Šalim se, ali znate na što mislim. Ovo je kremasti bronzer koji trenutno imam na sebi, preko njega naravno imam onaj Hourglass koji mnogo volim, ali tokom leta ovo je zaista bilo spas, mnogo mi je lakše, šminkanje išlo i brže i koristila sam manje proizvode naravno, kao i uvek leti, prosto mislim da je to i negde normalno. Izvinjam se što stalno zveram negde, međutim gledam da li sam nešto zaboravila, sigurno da jesam, ali evo, znate, već pričala sam vam o nekima čak koji nisu sa mnom. I to bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Jeste dug video, ali da bih sve obuhvatila prosto i rekla barem po reč o nekom, a da to nije samo fantastično. Otkud mi je fantastično danas, ne znam. Tako da to bi bili i proizvodi koje sam koristila ovog leta i koje naravno nastavljam da koristim dok ih ne potrošim. Nema tu neke posebne nauke ni dileme. Tako da, eto, pišite mi predloge šta biste voljeli da snimam. A također mi napišite i neke od vaših favorita koje bih ja mogla da probam. Tako da, eto, ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednih videa. Ćao!